Imam devojku, raskinuli smo ovaj. Vidiš da sam normalan prirodan, što da se ne, što da se ne slika ako me neko već uz... Ja se ne namećem, nego kad me startuju, kako bi rekao, startovao, onda da, što da se ne... Kako si ti sad zadovoljan ovim tvojim trenutnim životom? Pa vidi, zadovoljan sam, ne znam, snimaš na? Zadovoljan sam, iskreno, što viđam decu, dobar sam s njima. Kako viđam to? I ženu bivšu, pomažem im svaki mesec. Makar nekad se desi da ja nemam, da mi ostane neka kinta, ali tamo moram da ispoštujem, to su moje deca, hvala Bogu. Pričam sa bivšom ženom i tako. Znači, neki dogovor je, da se pomirim, ne, ne, to nema šanse. Ali smo u dobrim odnosima. A kako sad gledaš na brak i na žene i to? Da li bi se ponovo ženio? Da li bi neka žena onako tebi sad... Pa to si lepo pitanje postavila. Nekako, imam devojku, raskinuli smo ovaj, ali nekako, ne dam se, što kažem. Ne daš se. Strah neki. Ne strah da, mislim, momak i devojka i to okej, ali svadba i to ne znam, ne znam još. Obaveza je, ozbiljna. Da. Video si kolika je to. Da. Jer sve ono dok ste momak i devojka, sve je okej, cvetaju ruže. Ali čim recimo zajedno smo već kao da smo se uzeli, tri dana u stanu, već neka svađa, tenzija, pa što ti ovo radiš, a koja ti ovo poslala poruku, pa nije mi ni žena. Au, brate. Pa šta će biti tek onda kad je ovo želi? Da, da. Znaš šta sam vam rekao, eto, iskreno. To je meni moja baba rekla, kaže, brak, odnosno tako, pa brak u suštini, brak je, kaže, kofa go, a na vrhu imaš med. I ti ono u početku kusaš ovaj med. Pojedeš med, tako, yes. To sam i ja čuo. A onda posle samo ovoga. E sad, ja ne znam koji je tu rok trajanja meda. Razumeš, koliko godina traje taj med, a kad kreću govna, pa, ali vidjet ćemo. Vidjet ćemo. U mom braku je med bio pa 4 godine, tako. Ja da, to kažu, da. 4 godine. Cvetaju ruže, sve okej. Okay. Posle? Sve gori. A koliko ste vi bili u vezi pre braka? Pa, pre braka 2 godine, 3, skoro 3, 2 i nešto. E, to kažu, kažu da je 7. godina prelomna. To je tačno 3 godine veze, 4 godine braka, to je to, 7 godina zajedno, bešte. Dobro, mislim. Izdržao su ja i ona, mene, 20 godina. Junački, što se kaže, tako da. A sad ovako... Sad se bolje, mogli... sad se bolje slažem, znaš. Jel vidiš? To ću poslati pričom za jednu. A reci mi, sad recimo, kad bi ti razmislio, evo da imaš neku, ne znam, zlatnu ribicu, čarobnu lampu, šta god. Srećan život. Šta bi tebi bio srećan život, evo, kad bi ono, stavio na papir po stavkama? Da ti kažeš da si zadovoljan. Da, da. Pa, ja ne bih želeo ono, da sam milioner, da sam buržuj, šta ja znam, to ne. A volio bi, eto, da nađem neku normalnu osobu, ne da me samo... Klođu. Da, da klođu. I da sam s decom, naravno. Možda bi još jedno dete, što da ne. S pravom osobom. Da, da. A ne da mi zvoce. Mislim, ja ne volim, evo, ja sam moj ženom dok sam bio. Nikad joj ja nisam rekao, nemoj Minić, nemoj ovo, ono, nikakva ljubomora. Nisam imao. Imao sam, lažem, prve 2 godine. Jo, ja sam namešao neke drugare koje ona ne zna. Da je moj, samo da vidim. Toliko sam bio ljubom. Posle toga, kad sam shvatio neke stvari, ne, uopšte. Ne valja ljubomara nikako? Nikako, nikom. Ja sam bio, znači, znam. Pošteno. Tek samo da vidim šta sam... I ne valja ženu, devojku, znaš, ono da je držiš ko na lancu, što bi ja rekao. Mm. Treba svako da ima svoj život, slobodu, druženje, ja više, gde si, tu sam, tu sam. Tako isto i ja kažem. Poučno. Da. Šta ti rade advokati sad, koliko ih imaš, što stavljaš pokoju? Šta rade advokati, hoću da znam. Evo, sutra sam sa njim, nešto idem da mu popravim. Da odradiš. Da.
kompenzacija, ba to. Mada nemam potrebe. Pa na Instagramu oni rade uglavnom to što treba i na YouTubeu. Što će vređanja i to kad neko pretera. Mada dosta lažnih profila. Mm. Dosta malotnih deca. Ne, šta ja da tužim dete, mislim. Miloše, šta ovo piše iznad nas? Dobro, mi se sad snimamo selfie pa je ovaj refleksija. Tako. Piše Žohar. Zašto tebe zovu Žohar? Pa meni je Dušan ovaj zezos u jednom klipu. I fanovi, pratioci, prijatelji, kako hoćete, jedva su čekali to da sam ja ona buba. Zato što ja njih stalno kritikujem kad nešto nisu pravi. Mm. I onda su me nazvali tom bubom. Žohar. A ovo je jedan ljubomora, naš član, obeležio, da kažem. Mogu da kažem i koji Draško. Ljubomoran. Pa nije samo ovde, samo on, bilo bi mi lakše. Kako živiš od tolike ljubomore? Ne znam, i čak moj rođeni brat je ljubomoran. Kad nešto treba njemu da učestvujemo u gostima njegove emisije, sve je okej. Okay. Kad treba on mene nešto da snimi dok nešto radim, 8 minuta, 10, nebitno, ja ne mogu, žurim, nemam vremena, svi tako me kuliraju. A njima kad nešto treba, tu je loš mi tako. A vidim to prozivaju, znaš, čak i ja sam, ako mogu iskreno ti kažem, dobila neke komentare kao, ma šta radiš sa njima, kao kafe, zale, kao to, ono, oni su, sačuvaj Bože, kao drži, ne deo, ono. Ja razmišljam, pa čekaj, a šta ste vi gori od bilo kog drugog, ne znam, pevača, reality učesnika, pa i glumca, šta, hoćemo da kažemo da su svi naši glumci gospoda, pa nisu, brate, mili, sve su isti ljudi kao i bilo koji drugi, šta ste vi gori ili drugačiji od njih, meni nije jasno. Ja sam... Mislim, cijela Srbija živi da, kako živi. Da, pa ja sam upoznao par njih, da kažem javno, vidiš, neću da spominjem koga. Nećemo nikog da reklamiramo. Sasvim okej, okay, sasvim normalni ljudi. Možda nisam naišao na neko ko nije takav. Mada sam čuo da ima i onih, kako se kaže to? Pa evo šta, i što oni glume. Se provlače sad i po medijima i tako dalje. Te su optuženi za ovo, za ono. Da, mislim, da, svašta, da. Hoću ti kažem svašta, ima i kod njih, razumeš? Jeste. Ti sigurno kroz svoj posao, ne znam kako si to, jel si naučio ili nikad nisi bio, jesi nekad bio gadljiv? Jel si gadljiv uopšte ovako u životu? Iz početka. Kad sam išao na zanat i kad sam radio za drugog, šta sam ja imao, 14-13 godina, radio sam za drugog, ja mi išao u školu. Mm. Eli sam imao jako uslove teške, ovaj, pa kako ne, povraćao sam, vidi. A sad, jesi danas gadljiv na nešto? Pa jesam na nešto, nisam na to nešto, mislim, nekad i povratim, ali retko. Ali naviko si, nema, to ti je posao. Gadi mi si, ali nije kao nekad, ono, non stop, povraćam. Jednostavno shvataš u mozgu da ti to posao, ajde da ga uradiš što pre, a da bude dobro i... I da uzmeš pari da bežiš. Da. Jasno. Da, ja sam recimo, nisam gadljiva, mislim, uopšte, ali sam postala gadljiva na dlake, na kosu, jer meni užasno opada. I ja stalno viđam te dlake po kući, skupljam i... Znači, meni se život zgadi kad vidim tu te kosu. Mislim, to je moja kosa. Pa i stalno moraš onaj slivnik da čistiš. Da. Mrežicu za Instagram. Ma sve živo, džab. Mislim, Šabanova perika ostane posle mene, veruj, pa kad se kupam, znači, katastrofa jedna. Ali to je valjda ono, kad ti se život pa, muči. Pa to je prirodno. Da, to je to. Dobro. Ja sam, što se mene tiče, jesi hteo još nešto da dodaš? Hoću. Slobodno. Kamera je tvoja. Joj. Zapratite kanal Mara Atanasković. Marija Atanasković. Da ste mi živi i zdravi. Snimat ćemo još emisija sa Marom. Marijom, pardon, uvek te prekrst. Kako? Neka, slobodno. Svi me zovu Mara. Da ste nam živi i zdravi, ali pratite nas, bit će novih klipova, bit će novih emisija, ja pratim njene emisije, jako poučne, da mi je živa, zdrava, i kamerman, i studio njen, sve. A snimit ćemo još nešto posle. Super.